Dakle, svako od nas ima Huba Bubu, ali Kimberly je dobila najmanju. Pa da, došla mi ideja. Naduvat ću svoju žvaku i bit će kao Fibina. Sad ću još malo i... Wow, pogledajte kako je velika. Kim, zaustavi se. O ne, moja žvaka. Mary, bila si u pravu. Vratila se. Ali opet je mala. Pa dobro, probat ću takvu. Prelepo. Čak i balon sam naduvala. Mary, sad ti. Dobro. Sad ću da probam. Ja imam srednju žvaku i nikome je neću dati. Jel vam jasno? O da, to je prelepo. Ideja? Mogu preseći Merinu traku, a ostalo pojesti dok ona ne vidi. Šta se desilo? Kim? Zar te nije sramota? To je bila moja žvaka. Izvini, nisam mogla da odolim. Znaš šta? Eto ti! I šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Phoebe, nastavi. Konačno. Ja imam baš mnogo žvake. Blago meni. Sad ću da je izvadim. Wow, kako dugačka traka. A žvaka ću je baš dugo. Mislim da će mi trajati godinu dana. Neverovatno. Phoebe, ne vidiš se iza ove gomile žvake. Ja ti mogu pomoći da je pojedeš. Ups. Ne, nemojte da mi pomažete. Lepljivi monstrum, bežimo. Poverovali su. Ali sad mogu mirno da pojedam svoju žvaku. O ne, to je ljuti čips takis. Meni se najviše posrećilo jer sam dobila najmanju porciju. A ja imam srednje pakovanje. Oho! Da, ja imam ogromno pakovanje takis. Plašim se da jedem to. Kim, ti si prva, hajde. Okej, sad ću da probam. Čips takis je baš lep, ali mnogo je ljut. Pusti me, požar. Mary, pomozi mi. Da, naravno, sad ću. Za mini požar trebaju mini vatrogasci. Jesi spremna? Uključujem. Postalo mi je mnogo bolje. Hvala, Mary. Phoebe, sad ti. Da, sad ja. Ako je Kim uspela, uspeću ja. Sad ću da probam. Oho, to je baš ukusno. Ali samo na početku. Gorim. O ne, kako velika vatra. Mogu napraviti sebi malo kokica. Čujem kako kokice pucaju, super. O da, to je prelepo. Mary, sad ti. A nisi valjda zaboravila na svoje veliko pakovanje? Jao, tačno. Neću da jedem to. Dobro, znam da moram. Uradit ću to, ja sam jaka i hrabra. O ne, već mi je loše. O ne, počinje. Oho, nevjerovatno, to je piletina. Super, hajde da je jedemo. Baš je ukusna. Kako malo pakovanje poki, to je tužno. Juhu, a kod mene srednja porcija. A kod mene najveće pakovanje štapića, ekstra. Unutra je najveći štapić na svetu. Jedva čekam da probam. Ali ja počinjem. Hej, zašto imam rupu u pakovanju? Šta? Hrčak jede moj poki. To nije u redu. Ovo je moja hrana. U stvari dobro, presladak si. Ne mogu da se ljutim na tebe. Daj bolje da te pomazim, duša mala. Kim, nastavi. Okej, sad ću da počnem. O da, obožavam ovi kolači. Oduševljena sam. Kako mnogo štapića. Wow, to je najlepše što sam ikad jela. Preukusno. To je to, sve sam pojela. Hajde, sad Phoebe. Napokon. Jedva čekam da probam ovaj štapić.
Tako teško? U stvari, ne moram da ga dižem. Ješću ovako. Wow! Da, to je fantastično. Od sad ne želim jesti manje slatkiše. Ova veličina mi odgovara. O-o! Čekajte! Pada! Za malo da padne na nas. Da, to je bilo strašno, ali sad možemo zajedno da pojedemo ovaj štapić. Poslužite se, devojke. O, da, nevjerovatno. Da, slažem se. Oho, imam veliku kantu sa kukuruznim zrnama. Super! A ja imam srednju kantu. Nije vaše. A šta je kod Kim? A kod mene opet mala porcija. To je tužno. Što? Samo jedno zrno? Ozbiljno? O, ideja. Imam rukavicu gvozdenog čoveka. Moći ću da ugrejem svoje zrno s pomoć moćnog i vrućeg zraka. Gledajte. Uspelo je. Sad ga treba uhvatiti. Hajde, hajde. I... Bravo u moja usta. Ukusno, ali malo. Hajde, Phoebe, sad ti. Stvarno, super. Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju. Stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. Čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. Nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. O, da. To je prelepo. Phoebe, hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikome ih neću dati. Cicija? O, tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. O, ne. Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj! Oho! Koliko kokica! Ne mogu da verujem. O, da. Hajde da ih probamo. O, da. Hvala puno, Mary. To je mnogo ukusno. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, a sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. O, došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O, da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, a volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O, da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako!
Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i naravno zelenila. Da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće. I odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nicole mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. Izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. Gde je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nicole može probati to. Prijatno. Delicious. Wow! Šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nicole je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to.
Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu meku? A što nećeš sam da spremiš? Nicole svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte, a ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. O, kako lepo. Nicole će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nicole. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. O da, ovo je predobro. A Nicole će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Mike ogladnio, ali to je za Nicole. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! One, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje.
šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu, naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smešno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovde. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo. Cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, a divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. Da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto, sve je spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mleko. A zatim promešati sve. Da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. Zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! Bako, ti mnogo dobro kuvaš. Volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi. Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje.
Ofarbat ću kućicu roze. O da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super. Još malo. Završila sam. Jo, šta to miriše? Wednesday, šta te radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon. Dodat ću sve detalje. I ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje. I pričvrstiti balkon za kućicu. O, stvar. Šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. O da, to izgleda super. Znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebna je lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu toalet papira. Odseći ću komadić. A zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim. Kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. I ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu. I stavit ću moj porodični grb. Cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspele, odlično. Sada najzanimljivije. Ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, bip. Stvar, pazi se. Pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar. Jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. Želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu. Zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kena unutra. A zatim ću napraviti stazu do kuće. I obavezno mi treba ograda. Gotovo! Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seanse. Dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši.
Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Tako lep sladoled. Obožavam. To je preukusno. Hoću da pojedem odmah sve. Svidelo mi se. A štapić mi više ne treba. Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja. A ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto. I još jedan. Ekstra. Da. Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. A kod mene će sigurno ispasti bolje. Dakle, potreban mi je sunđer, lepa i tkanina. A ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica, a tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid. Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja. I još ću okačiti slike. I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao. Sa čim da ukrasim kuću kad nemam ništa? Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo.
Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke, ovaj kolač mi je dao energiju i došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga! Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao, svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, što će mi lepa kad mogu samo polizati papir? Ja sam genije. Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sad čekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Cool. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. Ma jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? O, pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani, Henry, sve u redu? Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti. Slobodan si. Znate na što me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikom reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvijek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem. Tako ste lepi. Ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova? Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. Hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. To je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. Kako divna jelka. Nedostaje samo snega, tačno. Zdravo, hvala puno. Čekam. Da, zdravo, hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. Kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. Baš sam zadovoljna. A vreme je da stavim novu bundu i da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima. A Mike i ja smo već ofarbali naše kuće. A Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć.
Da li možete da ufarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, dobit ćete nagradu. Ajde, čekam. O da, takva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, ćao, hvala još jednom. O, znam, ko će mi još pomoći? Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa? Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, nije nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalni ideje. Počet ću od crvenog samota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sija jače od zlata. Usput imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. O, za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. Mislim da mojoj zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove, nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište, marš. Imamo izazov i sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte, moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja, a sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. A za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da, ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte, baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde je? Evo ga. Neka visi tu. Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Zar to nije preslatko? Da. Stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. O da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. Usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Sada imam sve potrebno za novu godinu. O da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. Zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnemo ukrašavanje kuće? Prvo ću staviti na pod mekani tepih da bi me grejao, a na zidove ću okačiti lepe zvezde. O da, preslatko! Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno! Na
Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su. Dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. O da, ukrašavati kuću je tako zabavno. Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko. U ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću provjeriti. Ajde, tako, još malo. O, sve je stalo super. A za Božić moji roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću raditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje. Tačno, trebaju mi jastuke. O da, baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. O, ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. O, divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. O, kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da. Jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. O, to je savršeno. Ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. O, divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Ha, baš cool. O, to mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo bi ovdje. Donao nam je poklone. Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa. Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super. Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka. O, baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz, leti na severni pol. Srećna Nova godina! Oho, koliko različitih sladoleda, pogledajte. Čini se da već pretpostavljam šta hoće naša mala Mija. Ona će sigurno tražiti sladoled. Da, ja sam rekla. Odlično. Onda krenite da spremate. Srećno. Okej, moram da uzmem kuglu zelenog sladoleda. Stavit ću ga u kornet. Odlično. A sada vadim moju omiljenu igračku, krokodila. Potrebna mi je samo tvoja glava. Eto, stavit ću je na sladoled. Tako je. Vadim štapiće Poki. Od njih ću napraviti propeler. Eto ga. Posle ću uzeti Twix
Eto ga. I stavit ću ga ovako sa strana. Zatim mi treba Milky Way. On ide nazad. Super. A na tvik ću dodati par žele bombona. To je to. Ispao je sladoled Bombardiro Krokodilo. Sad je moj red da vam pokažem kako se sprema pravi sladoled. Što da izaberem? Ove čokoladne kapljice su mi potrebne. Da. Sad ću ih rastopiti. Treba će mi vatra. Nekoliko minuta i to je to. Dalje uzimam kornet. Umočit ću ga u čokoladu. Posle umačem u plave konfete. Odlično. Izgleda predivno. Uzimam sladoled sa ukusom borovnice. Eto. Stavit ću ga u aparat za pastu i uključujem. Tako je. Ruke gore. Uplašili ste se. Dobro, ja se samo šalim. Želim da napravim lep sladoled u kornetu. Eto, ovo je pasta od sladoleda. Divno. Sada uzimam marshmallow. Napravit ću mom sladoledu oči. Divno. Posle vadim beli Toblerone. Eto ga. Umačem u plavu glazuru i jedan trougao. I ukrašavam njime moj sladoled. Da li vas ovo već podsjeća na tralalilo tralala, jeli? Uzimam želajkulu. Sečem. I dodajem mom sladoledu. Odlično. Ja sam uspeo. Bako, šta si ti smislila za unuku? Ja imam odličnu ideju. Istopit ću belu čokoladu. Tako je, mešam je. A sad ću uzeti kolač. A tačnije, papirni kalup od njega. Stavit ću unutra belu čokoladu. Eto. Kada se ona stegne, izvadit ću je. Super. Dodat ću detalj u obliku ručice. Ispale čokoladna šoljica. Preslatko. A sad ću uzeti sladoled od karamele, čokolade i vanile. Da, svakog po kugli. I stavit ću u poslastičarsku kesu svaku kuglu. Eto. Posle ću istisnuti na foliju sve po redu. Eto. Uvijam sve to. A zatim istiskam sladoled u čokoladnu šolju. Lepota. A sad ću uzeti postolje, stavit ću odozgo šolju sa sladoledom i lepo lice. To je balerina cappuccino. Mija, probaj. Wow, kako lepo i primamljivo. Hoću da probam prvo balerinu cappuccino. Ja sam njen fan. Ovo je veoma ukusan sladoled. A šta još ima? Krokodilo Bombardiro. Cool. Da probam. Ups, sve je palo. Ne želim ovo da jedem. Ovo je tralalero tralala. Sladoled izgleda tako neobično. I ukus je super. Ali ja svejedno dajem pobedu. Čekajte da razmislim. Da, Baki. Hvala, Mila. A sećam se da ti obožavaš balerinu cappuccino. Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Ajde, što spremite da jedem? Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost. Sačekat ću. Sami su izleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom Boneku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. Da, nije loše. Moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti.
Da, stavit ću na tost topljeni sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom. Na tostu ću nacrtati glazurom trulimero trulicino. O, lepoto, odlično mi ide. A zatim ću sve obojiti glazurom. O, ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove. Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir, pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sendvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta je ovdje? O, ovaj sendvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sendvič. Sad ću ga probati. Wow, ovdje je sve što tako volim. Obožavam slatke sendviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo, bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke i staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neke posluži. Tun, sahur. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrtati na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspelo. Okej, ići ću lakšim putem. Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno. Stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je. A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, kamelo, bufo, fardelo. Odlično, mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta je ovdje? Tun, sahur.
Mislila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji. Spremna sam da počnem, jel nemaš ništa protiv Mija? Kakvo neprijatno iznenađenje. Žao mi te, Suzy. Mrzim ljuto, uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mija. Bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder ja, kakva sreća. Obožavam čokoladu. Mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija? Morat ću to da proverim. Sekund, neću da žurim, imam bolju ideju. Što to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neću se čak ni oznojiti. O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo. Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je ispalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo, super. Vidi, ovdje je još jedno Kinder jaje, cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje, ovo nećeš dobiti. Cicija? Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmat se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno i moj popit može da se jede. Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Joj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop. Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gdje ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gdje si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo. Čokolada se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, svejedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. Nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj pop-it, daj ga meni. Šta si uradila? Mija, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, popit je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš.
O, polovina također nije loša. Možda si u pravu. Da, cool, radi. Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si u pravu. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Što radiš, Mija? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide. Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom, Mija? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se, pa je odlično. Mogu da probam sladoled. Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mija, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mija? Jel ti postaje bolje? O, dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnija. Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Za to će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti tiganj? Nije valjda da još nisi shvatila. Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidjela. Teto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje je slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Pa dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice, poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo oni su moji. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair. A ja mislim da je sve fair. Kokice meni, a kanta tebi. Super, nova hrana. Ovog puta ja hoću da budem prva. O, Coca-Cola, cool. To je tačno. Posrećilo ti se. Pitam se šta si ti dobila? Brokoli? Samo ne ovo. Ja hoću Coca-Colu. Ha, gubitnice. Nemoj da mi se smiješ, Mija. Šta ti je, uopšte se ne smijem. Samo se radujem svom uspehu i zamišljam kako ću sad piti kolu sa čokoladom. Hajde da ne gubimo vreme. O, da. Kakav osvežavajući ukus, super. Vreme da doživim nešto novo i da dodam čokoladu. Nema sumnje da će ona moje piće učiniti još boljom. Sjajno, flaša je ponovo puna. Ali zašto ništa ne curi? Izgleda da je piće postalo previše gusto. Nema veze. Uspeću. Hajde. Šta je to? Promašila sam i nisam pogodila usta. Jao, moje lice je prljavo. Kako si trapova? Svima se dešava ništa strašno. O, kako je to ukusno. Spremna sam sve da poližem. Wow,
Izgleda da je to stvarno mnogo dobro. Posluži me. Pa ne, imaš brokoli. Hajde. Hvala što si me podsjetila. Nikad ti ovo neće zaboraviti. Kupus toliko smrdi da treba hitno da ga prelijem čokoladom. Fuj, u ovoj situaciji ni ona nije pomogla. Jednostavno odvratno. Ovo nikad nikome ne bih preporučila. Ne pokušavaj da me sažaljevaš. Morat ćeš da završiš ono što si počela. Ako tako insistiraš, u redu. Ali veruj mi, ništa dobro od ovoga neće biti. Mamice, plašim se da ovo stavim u usta. Bolje da to uradim brzo. Možda tako neću imati vremena da osjetim užasan ukus. Jao, i dalje odvratno. Jadna ja. Ostalo još mnogo. Treba da požurim. Iskreno rečeno, čak mi te je malo i žao, Suzy. Ali to ti neće smetati da me teraš da radim ono što neću. Takva su pravila, prestani da plačeš. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Jesi zadovoljna? Oho, kod tebe stomak kao u nilskog konja. O ne, sad će nešto da bude. Suzy, stani. Fuj, ugušit ću se. Izvini.